to šutiš, Radosave? Ja, jeli? Ti. A što šutiš ti? Ja. Ne znam, Bogom. I opet šutiš, Radosave. Pa evo šutim, a šta ću? Šuti, ne brani ti niko. Ma ne vala niko. Ne vala niko. A šutiš i ti? Ja šutim, što ću. Radosave. Hajde, jadan bio, da nešto pričamo. Oli. Hvala, ajde. Ajde, Rašo. Evo, ja sam spreman. Je li ti ga žao? Koga? Čukoga. Znam ja koga, no ja ne bih o njemu da pričam tako. Ne bih. Ne bih. Pa dobro. Ne bih. Dobro, nemoj. A znaš što je, Radosave? Što, tata? Ne znamo li mi vjerovati. Hoću kako neću. Mnogo bi mi mešće i lakše bilo da tamo ostavi tebe. Mene? Vjerujem ti ja. I ja tebe. Znam. Ja sam s njim dane provodio, jadan bio. Ko da ne znam? Ja sam s njim, Radosave, dane i dane provodio. Pa jesi, vala, jesi. Pa jesam. A nije mene toliko Četalja žao. Nije ti ga žao? Ne, vala, toliko. Nije. Nije ni mene. Ano, kad pomislim, koga dobi. Pa to, i napanete onda neka tuga, jeli? Jes. Ne znam što je to. Pa ne znam, Bogo mi nija, a i mene isto tako. Jeli nas zajebo mnogo za Boga? Mi njega ni jesmo. Ne, ne znači, Boga. Prevari nas pogan. A prevari, tata, prevari. Ja. I opet. Koji vazda? A koji vazda, vala? Znao sam, a sam tamo krenuo. I ja, Bogo mi. I ti si znao, Radosave. Jesam svega mi. Ma nemo, pa što kreta smo, Radosave, jadan bio, što kreta smo. Uču, što kreta smo, pa ti si navro bio, ti. A jesam li? Jesi. A jesam sigurno, jesam, taki sam ja. Naopak, čovjek, kubi Bože, eto. Pi, kaki sam, Radosave, pi. A čuli ga, veli nema para pri sebe. Ma laže, Boga, ja da ma laže, Boga. Ko da ne zna da laže, no neće da vidimo gdje ih krije. A pošiva kuću s njima, čuo sam. I ja sam... Daj Bože, zapiri pa mu sve odnesi. Pa žave ga prizivaš, tate. Puva samo kod nas. Jes. Kuj, pušti ste mene da trgujem, što vi bi... Vi ko da mozga nema. Kuj te pušti? Kuj ne pušti ste, Radosave, kuj ne pušti ste. Ako ćemo pravo i pošteno, ja sam tun nikaki. Vala, jesi. A tun ja govna ne valjam. Ne vala. Ma ne valjam. Ej, divno li prodak na konja. Divno, vala, tata, divno. Dobre pare dobismo za njega. Više smo ih imali kad smo kretali kod Joksima. No sad. Crn sam tun što jes. Pošto goj rečeš, ja nosi. Ne umijem da se cikvam, da ciganim pa to ti, eto. Ne, vala, no pristanu na sve što Joksim zausti. Prista dok vidjeli. Vidjog ja. Da je tražio džabe da mu ga dam, ja bih mu ga dao. To je čudo. A i onako će ispanuti džabe. Ma nemo. Hoće slobodno. A to je mene ona babetina kriva. Ona me namjerno poslala, Radosave, namjerno. I sad će da čantra, oči će mi izvadit, što učinje. Ma nije svega mi, no je vikala da ti ne ideš. A je li vikala? Jes.
A ja sjećam se. E, a sporila je zaluda, ti nijesi u trgovinu vješ. E, ko nije vješ? Ti. Ja nijesam vješ. E, ti. A, e, ne, to je tačno. To je tačno. E, a ja sam ti tu na pokojnog mi oca, jad. Ma jesi, valako onda ga sad gleda. E, a i ti si Radosave na mene. Jesam je, bome otisa. E, jesi. No daj taj duvan da smo tamo pojedno. Ajde. A imaš i ti česu. Imam, no je tvoj bolji, žući je mešći. Od istog je li? Je. Bože, Radosave, kako si ti škrt čovjek. A znaš li ti to? Čuš, ja škrt, a tebe tvog duvana žao. A ti nikoga ponudio ne bi da zapuši. O, a ja vas da nudim, tata. E. Pa ispane da ja pušim mimo ljudi. E, pušiš, vola svaka tiča. E. Kako ga istutniš za minut, kako ga posrčeš, Bože ti pomozi. No, vadi tu česu što si se stisnuo. No, daj vam. Aj. Ajde, rada se, vadi tu česu više. Ajde. Evo da izvadimo. Znam ja da si ti use ljut na mene. Kriv sam, šta mogu? Ništa mogu. Ništa ne mogu živu zemlju. Eto. Ej, kuj, mene spremi se da pogađam. Kuj pamet bi. Ko da ne znate kakvi sam. Ma znamo, tata. No ti hoćeš odmah da se biješ. Pa što se ne pobije, manja bi šteta bilo. Mogu ja s tobom. Ti si mene otac, jadan. Mene je od tebe strah, Bogom. E, tolika konjina niknula, pa ga od mene strah. Nemoj mi konja spominat, ja ti ovako te molim. Ovako te molim, nemoj ga spominat. A omače mi se. Tako, sve spominji, samo njega nemoj molit. Pa nemoj ni ti. Ma neću. E, tako. Neću. A i da ti reče, brat, strah me od tebe. Sve mi se vala zaledi kad me ti prostriliš. Pa, tako i treba, Radosave, ja sam tebe otac. Pa dobro, to znam ja. Znaš? Znam. A ti bi se sa mnom bio, jeli? E, to ne bih. Ne bih, ne bih. Ja bi oni minuo dinamit u kuću. A i ovako je pao Bogom posred kuće dinamit. Da ti mene pušti da ja onu pogan... Odala mi im kavalja. Prosta mu cijena. Prosto mu što nikad pare vidjeti od njega nećemo. Ti misliš da mene to na ovom nije dovodilo? Dva put sam stio nos da mu zavrnem. Pa što mu ga ne zavrnu jednom? Ne mogu da poganem ruke, Radosave. A da mu ga zavrnem, morao bi poslije prste šeći. Pristo bi ja, Bogovi tata, da otkinem koji rečeš. Eto ti, pristo slobodno. A jesi ga čuo, molim te, svaka dva minuta veli lijep konj, nema šta. Pa i jes lijep, Radosave. Pa dobro, jes lijep. Pa i ovako mene i gurbe ti zajebu. Taman ovako prođem s njima, upetlja se na babetina, pa počne s njima da se nadgornjava, da se cikva oko dva deka boje za mašenje. Dok ja ne poludim, pa im dam kako oni hoće. E, moja Radosave, nijesam ja za trgovca rođen. E, nijesi, vala tata, nijesi. Nijesam ja izgleda više ni za što. A jesi, kako nijesi? Nijesam, da mi ovo malo vijeka još, da mi iša ugledam. A dobar ti ovi duvan. Davno ovaki pušio nijesam. A isti je ko tvoj. Jeli? Jes, Bogom. Meši ovi ljepše nekako mene dođe. I mene ljepši dođe oni tvoj, tata, no me nikad ne zapada. Ma nemoj. Ne, Bogom. Hoćemo li? Hoćemo li? Hoćemo. Ajde, no mi ruku. Hoću, Bogom. No mi ruku. Ajde, tata, ajde polako. Ajde polako. Eto tako. Pogled ko dva čorava. Ajmo kući, Radosave.
Svratite malo na kavu kad ste već tu. A nemamo ti kad, jeku. Ajte, ajte, no taju iše ko pršute. Dovati o rakije ima skoru, pa i sira tvrdoga. Ajte. Skoru, ajmo tata kad nas zovu. Kućaš to, Radosa, kućeš. Imamo mi pršute i kući. Znam, tata, da imamo. No, pravo da te rečem, ja bogom ne znam kuć se djeva ona naša pršuta nolika. Ne znaš? Ne, bogom. A baš bi ti trebao znat. Ajmo. Ajte, taju, čekaj! Ajmo, tata, da vidimo obrena malo, da se porazgovaramo s njim. A kako obrena, i ta nam se jada, pojtaj. Oprosti, jeko. Pozdravi mi puno obrena, mnogo mi ga pozdravi. Recimo da ćemo mi drugi put navrnuti. A sad i tamo kući. Imamo kućnu konferenciju. Divno si ga, Miladine, prodo. Divno, majko, divno. Još da si pare za njega uzeo, sve bi bilo kako Bog miluje. Ja mu i gjok otimati neću. Nećemo ih onda gledat. Nijesam dosle nikome otimo, pa neću ni njemu. A veli čovjek... Koji čovjek? Pa veli... Dođite šutra, prošutra. Sad nemam pri sebe. Ne, on nema. No i mi imamo. Mi gdje oko nemamo. Imali smo konja, Miladine. Imali, vala, naku srmu. Sad ga nemamo. Sad ni konja, ni para, moja majko. A ja se ruko s čovjekom. S kojim čovjekom? A, ni s kojim Bogom. Rukovali se ti s njim, Radosave? Ste pitaš, lijepe seve. Onako, usput. Usput, jeli? Dobro, dobro, dobro. Ne smije on tebe, džedo, prevariti. Ono, otkad se rodilo, ništa drugo i ne radi. Evo, sada ga upitaš kako se zove, on priznati neće. A ti, Miladine, ne znaš kaki je Joksin. Znam, djel. Znaš, znaš. Znam. Znaš. Znam, najbolje ga ja u selo poznavam. Pa što mu ostavi konja bez dinara? Ej, ja opet računam da takih ljudi više ne može biti. Brzo ću ja, tata, za Minken. A još si pare da. Što ste napanuli na džeda? Nije on kriv što je Joksim taki. E, bogo mi, ako Joksim šutra pare ne da, ja četalja vrćem. Nećeš mi, ni do Bog, Radosave, obraz uzet. A što? Pa ja sam konja prodao. Cijelo selo zna da sam ja konja prodao. Divno si ga prodao, Miladine. Divno, hvala, majka. Vala vi se neću više u trgovinu petljavat, pa činite što hoćete, prodajite što ve volja. Malo je šta ostanulo, te se prodat može. Dobro je liš, majko. E, dosta smo, vala, Joksime, čekali, no da vidimo ovo oko šta smo došli. E, da mi je djeda prnja, ili pram djeda. U, ako znam kako mi se pram djed zvao, ne radio u opštinu više. A on je siroma vele na livadi skapo. E, da mi je ove moje podić, da ovo vide. Oni ni jedan konja u svoj vijek imali nijesu. Ajmo, tata, ajmo, tata. Ja ga gledat više ne mogu. Ajmo, u pašća mi se još se proturio. A kad su baba Zlatanu prosili, teške su za nju nesretnicu u godjeda išli.
Pa uždile munje nebeske, zapalila se vasiona, otvorio se oganj živi. Reku i sve ne pobijem. Što to reče, Radosa? A ništa, ništa, on to tako trtolja. Velim kujih sve ne pobijok si me. E pomislite, moji tade imali sreće. A mi smo nešto talični, šta li? Jeste, jeste, no ja evo nijesam znao koliko se sretni i koliko se talični, pomislim. E, da je grom, ne daj Bože, u babu gađo. Mene ti danas bilo ne bi. Koga bilo ne bi, joksi? Mene, ništa me tako gledat ne moj. A bi kako ne bi, bi jadan, take ko što si ti đavoj zase izmislio. A ne bi mi ladine da je gađo, šta ti je? Jednako pare nećemo dobiti, taman ko da je gađo. Što pričate, za Boga. Trevio bi zjalu da je nišanio na nas. Pogodio bi mi babu u perčin, pa okren bih ja na sto. Ko bi mi konja platio? Gađo je, joksi me svega mi, gađo je, ma jebo mi oca moga mi ladina, te ikad bolje potrebio. Jes, kako ne. Evo mene živa. To se tebe čini, Bogovi. Čini se tebe, Radosave. Možda, Bogovi, taman što vidiš. Izgleda da je u nas davno potrebio. Mi smo, Joksime, došli da vidimo... E, da mi je, ove moje, da prikvire. Pa da vide dokle je njihov Joksim došao. Vjerovali oni ne bi. Jebe se njemu, Radosave, zašto smo mi došli? Eve, Joksim, konja ima. Ogle, molim te, će se magare bez dinara konja dokopalo. Eve, Jokašu, konj pod kuću zaprdio. Taman ko najlješa limuzina. Ao, kupio Joksim Mercedes. Ajmo, tata, kumim te Bogorodicom. Sjedi, Radosave, ja se babi bez para na oči pojavit ne smiješ. Ajmo, sve te ti trojice, ajmo. Ma pare jednako vidjeti nećemo. Ma strag me, tata, za Joksima. Ako mu se šije, to kopam i uknuti mi neće. Šuti, Radosave, šuti. Šuti. Pogle, pogle. E, da mi je ove moje na minut dić. Da mi imovinu vide. I da im rečem ko se sve u selo mene za pomoć obraća. Pa ne obraćamo se mi tebe za pomoć, Joksime. No ištemo naše pare da nam daš. Šedi, Radosa, A umiješ li ti, Radosave, jadan ne bio i jednu prokamenit, da pare ne uturiš? Ja sam tebe drugčije uzimo. E, da mi je ove moje podić. Zdravo ti nam ostani, Joksime, pa podiži koga hoćeš. Hvala ti na ovako divan doček, na isplatu i na čašu, Bog me lijep razgovora. Smo tek ni tamo nijamo. Dao nam je taman toliko da mu ih nema moklen vrnuti. Pa sad konj ostanu kod njega. E, tri dana ga evo nema. Znala sam ja, Bogomi. Čeli je, ovo zabuda. A rekao mi je, donijeću ti ih, Miladine. A je li ih donio? A
vidiš da nije jok. Pitam. Da. Ujedaj, baba, ujedaj. Svaki je pazar vako s njime obršio, svaki. A mora onda ima para, no, laže. A gdje laže? Joksim pa laže. Ne griješi dušno. E, vala te zapalo, jok ovoga reda, neka. Donio će ih on katat, pa ćemo se ja i ti malo porazgovarati. Daj Bože da se toliko poživi, ja se žalila ne bih. Svako drži pare u slamaricu nakon. A sad, aj, šta ću? Vala ću ga i ja ugledat. Viđela sam ga ja malo prije kako je projao put kuće. Hoćete li da prezalagajte? Pa ne, hvala ti, mi smo to još zorom oposlili, hvala ti, Joksime, hvala ti. Ajmo, tata, strah me za Joksima, ajmo, pa seba bi bilo da mu uši na mašu zaveže. Šuti, rado se, vedako išta iščupamo. Ja, divnik i milik ljudi. E, ništa nas nemoj, hvala ti, Joksime, nako da nam bude teže. E, nego da mi rasplekamo ovo oko... Para, e, oko, para! Ne, čekaj, Radosave, da nam ti kažeš kada dođemo. Eto, ali tačno... Pa došli smo, evo, zato. A jesmo li došli? Pa kako nijesmo, evo nas godio. Pa ako smo, došli smo, ali kad opet dođemo, Joksime, kad opet dođemo. E, da nam kažeš. Žala je bila, proturila svako zlo pro glave. Pa napanula na ovi svijet taman ko da je... A, vidiš li ti, Radosave, da on neće o parama da priča? Pa pričaj ti i tata. Mogu s tobom ako hoćeš, on evo neće. Ne. Veli, taman ko da je daleko bilo. Ne daj, veliki jedini Bože, pipi, usam se nesmilo. Taman ko da je daleko bilo džekna. Ej, divna, razgovora u divna čovjeka, Bože dragi. Jel de? A, jes, jadan, kako nije. A volim ja da progovorim. A neka što voliš, što, brate, umiješ, et. Malo sam na olovku i na pero slabije. A narijed, e, nikome se s mjesta pomakao ne bih. To se vele tako rodi. E, jes, Joksime, to se taman tako rodi. Ne brdaj se, s mjesta ne šeću se nikome. O, zlatani si nam napriča, pogled, ba sam ti se naježio. Na žalovna priča. Žalovna, Joksime, brate, bogovi, tamo ko ti isto si, žalovna. No, resti nama, kad ćeš nam ti one pare dati, pa poslije ti pričaš što hoćeš. Na dobro, koliko sam i doslen dao? Doslen ništa. E, dobro je. Strah me je bilo da nijesam zaboravio. O, čudo bre što nam ništa nije dao. A ne može nagovorit da umre. Ne može. Ne može, džaba mi vještina. Tvrdoglava baba, zaintačila se. Obrezobrazila grđeno i kako dijete. Ne pomaže jezik. Vješta djala u razgovor. Ne može nadgornja. Tebe ta vještina izgleda sa nje prešla, Joksime. Mi o jednom počnemo da pričamo o parama. Može bit. To je vele nasledno. A znaš li ti, tata, zašto smo mi ođe došli? Znaš li? Ne znam sad, Radosave, ništa. Čo? Nije štjela da se prekrsti svegami. Veli, kućeš ljepše ime, no Zlatana što je. Pa reko, kako ti više ne dosadi, da se 3000 godina... Na njega ozivaš Zladana, pobogu sestro. Pa kod vas je svako jednako, Joksim. Svako. A probao sam ja s njom nalijepe. Džabe. Uticao na nju drugarski da umre. Drugarski? Ma povrsnici da smo. Pričao sam joj kakve prednosti tamo čekaju, ali neće. Neće. Ma neće, Miladine, obursatila. Skopala vazduh, pa diše li diše. Pomisli, molim te. Svako jutro, a ustanem. Ona mene, dobro jutro, Joksime. A ja čujem, zlo ti jutro, Joksime. O, što mi napriča, najcrniji Joksima svih Joksima na svijet.
Ajmo, Radosave, umiješati iza, izići. Ja evo ti stoji. No ti sjediš tata. Sjedim li? Sjediš Bogovi. A sjedim, sjedim. E, zao mi je zavras, evo, eto. Jes, hvala. Pričao sam joj da me sram izić među ljude. Da svak ima čeljade u kući za suzu, nako ja. Da njoj sve što ima, na oni svijet. Nemate vi na oni svijet nikoga ako ćemo pravo. Ne, no vi imate. Mi nemamo na ovi svijet nikoga. Neka, Radosave, neka. Tako smo ti se, moj miladine, pregonili. Dokle jedno jutro sa 100 čuda popuštila nije. Ja ustanu, a Zlatana šuti. Ja njoj, dobro jutro Zlatana, ništa. Dobro jutro Zjale, ništa. Reko blagoš mene, umrla mi baba. Bacila zlata na kašiku. Koliko mene što danas čuk. Izvuko to mene jutro loz. Dva dana sam ja nju držao, vjerovao nijesam da me poslušala. Strah me bilo da se ne pretvara, da me ne proba. Pa što opet u mene bečiš tako jok si? Pa nijesi ni ti od juče, miladine. Nijesam i što mi možeš. A Zlatanina Sarana je vele bila omala. Bio sam prisutan. A vele... Slušaj ti, Joksime. Slušaj. Mi smo došli da nam rečeš kad ćeš nam ti one pare dat. Brzo ću ti ja, majko, za Minken. Brzo. No, kako Joksim pare dava, bojim se neću nikad, Bogu. Evako nam je isplaćivo sve što smo mu dosta prodali. Jes. Nema toga ko njemu u račun može ući. Evo, ušao bih mu ja, majko. Samo da mi ga neđe nasamo dokopati. Jala. Majko. Ugle, je li ono on? Jes, mešć. Joksime! O, Joksime! Šta, Radosave? Imaš li ti ikakvog drugog posla, no da mene po vas dan tražiš? Slušaj, Joksime. Da tata sa mnom nije išao kad smo četalja prodavali. Znaš li za koje bi ga pare dobio? Za koje? Evo zale, Joksime! Ti jeftiniji od Miladina, nijesam znao. Evo, majko. Evo, pogle, majko. E, pa ne znaš šta čovjek da mu učini. Ne možeš mu obraz zacrvenjeti. Kako god, obrneš njemu dobro. Može. Slazi iz konja ili ga isplati, prdež u ljudi. Da će doći da javi kad istekne. Eto ti ga, tata. A koji idor, brate? A koji me vodi? A manijelo sam i ja, magare. Ali sad je rado svoje kuće. Rado svoje, bolje. Ode će se šetit, jadan. Svatam ja vas. Vidim da su vi pare u glavu. A imali ste divna konja. Jesmo, Joksime. Dako te oženi. Pi. Što to veliš, Radosave? Da, ako se on kakvoj djevojci dopane, ti časti mi nećeš. Jes, kako ne.
Nemam pametnija posla, no da se na ovu skupoću ženim. A znaš li ti, jadan, pošto je danas žena? Šta vidiš to, jadan? Ništa se ne čudi. Pitam, znaš li pošto je danas žena? A vele da joj svaki đavo treba. Koji đavo? Treba joj na dan 100 đavola, moj opci. A nije, ne treba valjda toliko. Najmanje toliko. A treba vele i gaća po 20. A šuti, ne ametaj, kakvi gaća. Nije sam izmislio, službe mi moje. Tako u opštinu vele. Ispod 20 gaća neće da se uda. A da, a ne, hoće bogovi i bez jednih, eto. Neće mi, ladine, službe mi moje. Ispod 20 gaća neće da se uda. E, što s njima čine, ne znam. A to se jadan sazuva kad se čeljade žene dočepa, a ne nasuva. Ma nemoj, e to mi je i opet novo. A bogo mi su ovo o mene pričali sve ozbiljni i viđeni ljudi. Jesu da tamo ko ti što si. Reci ti nama, kad ćeš nam ti oni ostatak para dat, a lako je zagaće, Joksime. Ja sam ovo od moga načelnika čuo. Pa ti vidio li njemu vjerovati? Ja vjerovat moram. Njegova veli ima 60 komata. A? 60 miladine. Gaća. E. A nemoj, molim te. A kolike noge i guzice onda ima? Ne znam, nije sam još načelnika pitao. Ajmo, Radosave, ovdje mora da je nekoga konj udari u glavu. Čekaj, brate, da mi reče za one pare. Ima ona i kalendar na gaće. Načelnikova žena ima kalendar na gaće. Ma nemoj, a je li crkovni? Ne znam, nije sam ga pitao. A kalendar ima, tako u opštini vele. Pa svako jutro u nju mora pogledati da vidi koji je dan svanuo i koliko još do plate ima. Kad je bio osutan, pričali su mi da i komšije pripituju kojega smo danas načelnice. Vele da je i pop dolazio da vidi kad pada ognjena Marija. Jako sam ovo ikad čulo... Nijesam ni ja do prije nekoliko dana, pa sve idem džadom. Ne bih li je srio da mi reče u koji sam dan rođen. U svaki ti, bogomi. A znaš li ti, miladine jadan, pošto su danas gaće? A. Skuplje nošenšir, da znaš. Kako za koju glavu, Jovcine, kako za koju glavu? Za svaku, Radosave, za svaku. Ko će na ovu skupoću ženu držat, jesi li pri sebe? Pogle što sam ja nabavio. Meni bolja ne treba. No, da vidit ću. Evo, miladine. Da je špiglo to? Šta kakav je okasti? Dano, tako. Pi, gadluka Dano. Toga, gadluka. Dano, vrate, da. E, gadluka mi toga, pa bači, djavola, bači. Pogle, uvijek. Bači, djavola, evo kakav je to gadluk. A džaj, Ček, ne vidimo. Rado se ne bači, pa bači. A ma šta da vidiš, pa bači, djavola, čuješ što ti kao? Pa bači, bači, djavola, bači, djavola. Uvijek, poti. Lako je istekla korota, pa sam došla da vam javim da Joksim ima para. Znamo mi da je istekla, ima više od mjesec dana. A ja sam čula kako se Joksim falio po selu da je pun para. Znamo da ima, Jeko. Mišure, izjeđi malo da prošetam. Gdje ćeš, Milijana? Imaš posao?
Da nemam Radosave koje manje no što treba. Da nemam koje manje no što je zakonom predviđeno, a? Ma će manje, ne aveta jadak. Imaš ih ti jokaš u Bogovi. Ni broje im nema. Tu ni broje im nema. Tebe svako jutro nikne po jednu uvo. Pričaj ti šta hoćeš. Eve je jokaš u konj pod kuću zaprdio, lješeno ikaka limuzina. Ne bi ga za Mercedes dao. Možda će vama Mišo u Njemačku i auto zaraditi. Ja se i opet s njim mijenio ne bi ga. Čuli ti ovo što reč on? Vidit će ti šta doživio smo tako. Da nas jokaš zajebava, jel? Ajde mu odgovori ako umije. Sad da vidimo ko je kopiljan. Sad! I otac da mi se javi, priznao ga ne bih. A što bi ga priznao kad imaš svakoga konja? Što će ti onda otac? Koga je mene ni za što? A ne bi mi ni djed vjerovao. Ne bi ni mene moj! Moj ne bi vjerovao, ne! Znam ja! Kad bi znao kome ga prodasmo, pucao bi u mene. Vi pucao. Eve mene tašnja, eve mene mašnja. Šenšir mi na glavu. Šenšir? Dohu imam. Službeno sam lice, u opštinu radim. Štembilj mi pri ruci, šta mi fali? Bogle, nesretne države, na što joj je štembilj pao? Vidi dok je joj mašnja došla. Pa je li tako znači Radosade? Taman tako. Znači tako, je li? Pa ne osam časa. Znam ja neke stvari, Radosave, znam. Neka Radosave. A mnogi su se... Ajdemo, pušti ga Radosave. Šćetalju, a mnogi su se tako gicali. Pa i gene sad mirni ko bubice da su. Aha, znam, Radosave. Radosave! Što, da ja budem ko bubica, jeli? Odok ja tata. A lijep je konj, pa lijep. Treba da izbroji Štefan. Odok ja tata. A koji ćeš? Odok, ako se... Ođe još koji minut zadržim, dokopat ću mu se šije, pa nema te sile koja će me odvojiti od njega. Bazi šta, ne zadrži mu tako, uzdu, ne kolji ga, jebka jadu. Ma nije to goveče, to je konj. Ma nije on smiko, tako ono namekuje ruku, on naviko. Ma neka ga, idi, ajde što ga izazivaš. Konja ima, evo jokaš u konj pod kuću rže. Ma ne lomi mu vilice, ne lomi mu vilice, jebe. Veće Radosave, mi Vladine, brate, mi vi. Mi Vladine. Doći, Joksime. Čije ovo konj, mi Vladine? Znači, ne soju pogani. Moj je moj, a da činilo moj. Vrni mu konja Radosave. Nek dođe da ga uzme, ako mu basta. Tužit ću ga, Miladine, tužit ću ga. Vrni mu konja, Radosave. Tužit ću ga, službe mi moje. Vrni mu konja kad veli. Ukrao mi Radosav konja, Miladine. Ti lažeš ko kučka. To je ovo moj konj, ti si ga mene ukrao. A tužit ću ga, Miržo. Vrni mu konja, Radosave, kad ja velim. Znaš li ti da smo svaki dinar koji nam je dao, svaki... Bez tregali, te za odjelo, te za kuver, te za ovo, te za ono, i kako da im ujik, vrnemo sad. A previjem tabak papira, tužbu ću da napišem. Ti ćeš mi svjedok biti, Miladine, tužit ću njega i onu babu. Život mi je na ivicu došao. Pušti me, tata, pušti me svemu prosto, samo me pušti. Da mu ja jednom posvjedočim i za mene i za majku, ovako te molim nebesim. Slušaj, Radosave. Pušti me. Slušaj, Radosave. Pušti me. Uvatit ću te za ovo, a kući dođem. Ela, Miladine. Ela, si je na perčin. Jes, jes. Slušaj, Joksime. Slušaj, pogani, jedna nevoljara. Dobro me upamti ovo što ću ti reći. Ako te još jednom vidim da mi Četalja biješ i da ga ne paziš, Bogom ću ti ga uzeti, Joksime, pa sve tebe po glavi vrnuti, sve ono što je on po rbatu dobio. To zapamti dobro. Očuvala pa da ti ga je otac načinio. Polako, Radosave, nešto si se mnogo zaletio. Kupik li ja od tebe konja, Miladine?
A kupio si Joksime, ali svaku paru nijesi izbrojao, brat. Ma pušti sad pare, no kupi gli ja konja. Uuu, pušti pare. Ako, čuli ga ti, pušti pa, pare. Jesmo li se mi ko ljudi rukovali? A da jedeš ti to što ste se rukovali, kad para nema. Bože, Radosave, tebe dinar ne izbije iz glave. Ja imam osjećaj kad kračeš, da ti glava zveči. Radosave, šta je? Ja sam se s njim pogađao. Jesmo li se ko ljudi rukovali? A jesmo zalud. Treba li još jedno, mene nije teško. Ma dosta je bilo rukovanja, Joksime. No daj to para što imaš pa da se mi vrćimo. E, pa evo. Hajde, zavolevi se. Evo, Miladine, ostale ću ih dati kad ih lako vrne. Za 10-15 dana. Samo da vidim u kalendar kad mu korota ističe. A dao sam uzajam do sarani oca. Jebem ti take pare. Zar za vako konja da dobijemo korotne pare? Aj zdravo, Joksime, ma ćemo se mi opet sres. Ovo će, maju zdravo. Ostaj mi zdravo, moj dobri četa. Ostaj mi zdravo. Ne pomaže tu nikakvi račun. Nema toga u državu koji može izračunat šta je dao, a šta nije. Šta je tako? Kako ti, Radosave, ništa ne upamtiš, a ja se oslonio na tebe. I ja se oslonio na tebe, tata. Sad je dao koliko goj reče, da sam ja išla. Češ ti vidjela da žena ide pred čovjekom? Čer? Pa izračunaj onda šta je dao. Stavi ovako, Milijana, zbroj još ovo, ovako, Bože, Radosave, na koga si ovako blesav? Ja se kontam da vodim bistrinu sobom kad hoćeš. Pa nije davo tata pare mene, no tebe. A ja sam svaki dinar Joki preturio. Jesi, Miladine, ali smo od njih uzimali. Te kupi ovo, te kupi ono, pa Radosavu kuver, hiljadu čuda. A jesmo li stavili kuver, jesmo kuver, hvala Bogu, je li dao više od pola? Ne znam šta je dao nosovijem, te imamo, ni u šavnik nije sigurno da se krene. Ne. Joksime! Otvori Joksime, znam da si kod kuće. Joksime! O Joksime, otvori Joksime! Nemoj da ti vrata razvaljujem, Joksime! Žiži me na oči, slušaj, Joksime, izlazi kučko ljudska, na oči mi izlazi. Otvori, čuješ li? Otvori, zemlja ti se otvorila da Bog da. Šta hoćeš, Radosim? Isplati konja, pogani. Nijesam se ja s tobom pogađao, no s Miladinom. E, sad ćeš sa mnom. Šta hoćeš, Radosim? Davaj pare! Davaj pare! Bogo mi sam ja mislio da si ti za nešto ljudsko došao. E, došao sam da ti rečem. E. Svijet ne pamti da se veće magere bolje konja dokopalo. Eba davaj pare! Davaj pare, kučko ljudska, davaj pare! Reče li ti to mene? Ne, no o tome i za tebe. A, čugli te ja dobro. Ne nosi prezuo uši. Pamti li ti, Radosave, što mi reče? Ne, no, sam ostra zaboravio, Joksime. Aj, ponovi ako smiješ. Da ponovi. E, ponovi. E, slušaj, Joksime. E.
da ima Boga, a ima ga, pravo bi bilo da Četalj uzjaše tebe, a ne ti njega. Lijepo, nijesam jači kuku mene, što bi te valjalo iskrkat, pomagaj rupo nebeska. Dođi, ovo, aj zamani. Zamani ti. Vala, evo ja te čekam na biljegu, pa zamani. Hajde. Neću, ako zamani, hoćeš Bog... da se biješ. Da se biješ, ja i hoću, Bogu mi. Eto vidiš, pobio bih se ja, nosi, nosiš me iskrkat. I hoću, upamti dobro. Vala, hoću, slobodno. Upamti dobro da ću te zgrkati. Pogle, što skaka, skakuće. Pogle. Šta činiš to, vecinjo ljudska? Biram bandu s koje ću te načet. Mene s koje ću te načet? Tebe. Pa evo, probaj sprtna. Gdje mi je sad patrola? Gdje je milicija? Gdje su mi drugovi? Život mi je opasnost došao. Gdje ste sad, sokolovi? Država je napanuta. Država? Pogle, državice, kuku mene za nju. Pamtim ja, Radosa, sve što rečeš. Pamtim, nađemo se mi i opet. Bola ti, ja naći tebe, ovi minut, ja ti kažem. Ovi ću te minut naći. Zabilježio sam ja u glavu sve što si ti protiv sistema i tekovina lajo. Naćemo se mi i opet na drugom mjestu. Ja ti kažem. E, da mi se hoćeš primati malo. Hvala bi ti jednu šaku sastavio među oči, razumiješ. Ne bi mi ciklo. Jesu ti, ti si na ovaj način jači. A na koji si to ti način jači? Vidjet ćeš. Načinjet će Radosav neko zlo, vidjet ćete. Onako se Joksim u grkljana dokopa, pijuknut mu neće. Ej, koji ga pušti bez mene? Strag me. E, neka će. Pozlatile mu se oblje ruke da Bogda. Ti bi si oko vas da bila, a? Bili se pobila s Joksimom da ga dje sreteš? Big mi, Ladine. Oči big mu iskopala. Bi ona bi. Ludo je ovo. Moram trčat. Načinjat će oni neki kastik. Slušaj, ako te šakom dokopam u nos, Bogovi mi cikluti nećeš, cikluti mi nećeš. Jebi mi oca Boga, mi ladi nakuć. Pogled. Sad te se ne ubati. Nećeš me ni hvatat. A og mene. Priđi da se ko ljudi. Pobijem, hajde, priđi. Neću, ti si jači na ovaj način. A na koji si to ti način jači? Miladine, spadavaj! To ćeš, to ćeš, postavljaj ga. Vidjet ćeš, upame se ja ću tebe lisice na ruke ću ja tebe lisice. Radosave, ne, Joksime, neka. Neću ja, što si ti protiv sistema i tekovina lajo. Vidjet ćeš, tužit ću ga. Miladine, moje mi službe, tužit ću ga, jesi to što mi rekao? Pušti me, tata, da mu se šire dok opam i majne mi dozar. Pali ga vamo, pali ga jednu. Dođi vam, ne boj se ti. Ne daj, Miladine, brate mi. Ne daj, Miladine. Pučim.